Ja nemam nikakve ideje za 5. dio mimova. A moram ga izbaciti što prije. Pa joj. Pa ne znam. Šta ću ti ja? Nisam, pa kažem, nisam imao ništa na planu. Jesi ti šta? Ma nisam ovo ništa. Ajde, moj priđi. Ne zima, ovo tu biti pušteno. Ode uključi grijalicu, materiti tamo. Joj si naporan. Ništa. Od 5. dijela pojma ne da. Veze s vezom nema. Ja si glup. Da ne, pa znam. Hajde sjedi. Da se poznam, ovo je moj Albin. Najbolji, ovo je, kako se kaže, drugi ja. Lao. Šta je? Samo slušaj tu muziku i začepi tamo. Šta da? Ma šuti, konjima je. Ajoj. Ja sam ispod konja, dobro. Ovo je što je zima, džaba ti uključenu grijalcu. 5. I šta misliš kakav će nam izgledat 5. dio mimova? Pa bit će dobar, ne bi. Ha. Dobro. Ja se nadam da će biti dobar. A šta bi rekao? Za preglede? Isto koji do sad. Pa ja znam. Pregled nisu imali puno, valjda će ovaj imat, logično. Mislim, nije puno, do 200. Da, dobro, nije ni to malo. I što ste dobre patike. Ej, pa patike se ne smiju nosati u kući. Skidaj to. Skidaj, kad sam ti rekao. Skidaj. To moje usljeva ne. Nove. Gledaj. Kad se obraznik. Patike on u kući nosa. Mrš. Mrš. Ko mrš ti? Tebi. Sebi. Pa ja kad sam tebi i sebi. Ma jesi dosta. Oj, ko sam rekao sam ko. Uopće Ja konj. Pa ti rekao da sam ja konj, valjda sam daj ti konj. Onda došla neka obavijest. Ej, meni došla. Pa nije tebi došla, meni došla. It was at this moment he knew. He fucked up. Surprise, motherfucker! Kad prvi vic dođe Kinez u Japan i kaže Japancu jel imate vi ovdje koronavirus? A on njemu kaže, mi nemamo koronavirus, jedino ako nam ga vi donesete. Ovo je bio uvod u 5. dio mimova. Mim review. Fine. Šta imate reći povodom 5. dijela? Želim da kažem da odgledate svi 5. dio i ako nećete, poješću vas. I da pogledate sve od prvog do 4. Sve od prvog do 4. Prvo pogledate prvi, drugi, treći, 4. pa onda tek 5. kad izađe. Jer po mogućnosti ako pogledate prva 4, 5. čim izađe možete ga pogledati. Ja, gratis. A prije toga ne možete. Al nema mene, kad će biti najbolje mene nema. A sad te ima. Oca močinjeg. Žepu. Oca močinjeg. Kome ti? Imam dobra ba frizura, ba ne valja. Naći sam. Pa sutra. Jer Sulejman Aljavić, slobodan sam, javite se na Instagram. Ja sam Srki. Ovo je moj najveći hater, voli mi udarat. Peš. Počne, djeco, treba će vam to za život.
Today, we take a look at the engineer. Homme irréel. Homme irréel. Hajde, bježi, ba. Veliki voda za sve. Bravo, Surprise, motherfucker. It's late and I'm awake, staring at the wall. Open up my window, head floats out the door. No one else around, the shimmer takes my eye. Yo, what's up, Flex fans? We're gonna check out the new green screen. It's awesome. I think you're gonna love it. What? Here. Ti kad jedeš da od burek, Sad, Aldi. Da, nemoj ti sad, nemoj Aldi, nemoj Aldi, nemojte ti. Šta je to? Ali koji je? Ne možeš si. Nemoj Aldi, Kaži ti izaći. Vidjani, rekao Ne sam mogu. ti To je on jajima napravio. Da,
ja. Sačuvaj šapu. Suncokretovi mulje. Ajmo vidi vas. Jel tu uzmeš svaku? Jel tu uzmeš svaku? Suncokretovi mulje. Sad ga live, sad. Nemoj, da nemoj. Hajde. Ajde, ovo ću izlazi. Nisu ga. Bio se rodio. Ti dosta. Novčanice. A ti iz početka, evo sad, ti iz početka. Pogledajte prva 4 djela. Kako? Prizivaj! Good job!